Tragači uspomena, dobro nam došli. Ja sam Viktorija Ćosić. Desi se ponekad da neke kosmičke sile, neke zvezdane prašine učine da na ovaj svet dođu neka posebna bića. Bića koja privlače pogled ljudi, životinja, prirode. Čini se kao da i sama svetlost pada na takva bića. A desi se ponekad da ta čudesna bića, kada govore, govore čistom istinom. Istinom koja vas potrese skroz vaše biće iznutra i postanete malo drugačiji kada čujete neke reči koje izgovori to čudesno biće. Sa nama razgovara Tanja Bošković. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i vama tamo. Jeste vi ovo govorili o meni? O vama sam govorila. Hvala vam. Niste u pravu. Niti se osjećam čudesno, niti ja to jesam, nego se osjećam malo postiđeno što nisam takva kakvu ste me vi predstavili. Molim vas, poštovani i dragi vi koji nas danas gledate, ne zamerite ovoj lepoj ženi na preterivanju. Desi se ponekad svima nama. Ovo što sam ja rekla je ono što mi doživljavamo, što vi nama dajete. A vaša veličina, što smatrate da treba dalje da radite ili dalje da budete bolji, to je posebno vaša veličina. Joj. Znate, uhvati me povremeno stid. Mi se svi trudimo ili želimo da se trudimo, da se Bogu upodobimo, jel' tako? Da, povremeno budemo ozarena svetlošću Božje milosti na prvom mestu. Budemo ozarena radošću velikom koju mi je Gospod dao, ali posredstvom mojih roditelja sam ih dobila. Ozarena ljubavlju mnogih, kako da kažem, prijatelja, nebeskih anđela i tako dalje. Osetim se tako, ali se osetim i palom i umornom i, kako da kažem, tuge me skole, gresi su veliki. Ovo je vreme posta kad moram da se trudim da svaku vrstu uobraženosti koja bi od vaših reči ovog puta mogla da me zapahne, odbijem od sebe. To zaista nije istina. Ja bi vam ispovedila da ima i zrnca istine u ovome što ste rekli. Bih, očiju mi, ali ne, kao i svaki čovek, kao svaki običan čovek, ja padam u greh mnogo puta na dan, pa se dižem, pa ustajem. Veličina, ako postoji, postoji samo u tome, kao i u svakom čoveku, da možemo, kakav god pad bio, da ustanemo, da otresemo tu prašinu sa svog srca i sa svoje duše i da nastavljamo dalje po Božjem putu. Znate, to je, velika snaga je za to potrebna. Znate, svašta razno mi pada na pamet, nečastivi sa svih strana vreba. Ali vi svedočite o svom padu i o svom uzdizanju. I to je istina koju govorite. I zbog toga i jeste ta blagodet koju mi dobijamo. Jer vi nama kažete istinu. I vrlo često na razne teme kažete istinu i čovek se zapita i onda sam sebe preispituje. To je ogromno bogatstvo za nas. Znate, istina je nešto što je uvek isto, što se nikada ne menja. Nisam sigurna da uopšte znam istinu. Ja svedočim o svom osjećanju. Svedočim o onome šta mislim. Ja sam u tom smislu otvorena. I, kako da kažem, stida ima, naravno, u mnogim stvarima, ali se ne zastidim da podelim. Ne zastidim se da pustim ljude u moje bezverje, u moju nedostatnost. I onda kad podelim, tad osetim bliskost, čak sa potpuno nepoznatim ljudima. To su moji zagrljaji
dušom, bez kojih ne mogu da živim. To mi je Bog dao. Ja ne mogu da živim bez zagrljaja. Zato me i uznemirava ovo što na svaki način civilizacija pokušava da nas učini pojedinačnima. Ja smatram da zaista u pojedinačnosti nema ničega. Ili ima malo. Čak i misliti i osjećati može čovek glasno. Samim tim deli. Pa kako bude svima nama. Jel? Mislim da je to zajedničarenje neophodno. To je civilizacijska tekovina. To da smo mi zajednica. Zajednica hrišćanska u mom slučaju. Ja uživam u toj zajednici i onda kad se mnogo razlikujemo pojedinačno, znate, imamo ovakvih i onakvih ljudi koji ovako misle da praktikuju veru, a drugi misle da treba drugačije da praktikuju veru. Ali zajednička je ta potreba za ljubavlju, jel? I da svaki pojedinačni čovjek je moj sabrat. Iz tog osjećanja, iz tog deljenja, ja sam sigurna da ljudi postaju bolji. Da ono što nam je nametnuto kao takmičenje je nešto što je veštački, što mi se ne slaže sa dušom, ne slaže mi se sa srcem. Mnogo jednostavnije razumem prosto kad u zajednici stremimo pa nečemu, pa sad moja snaga mala, vaša malo veća, pa vi mene povučete, pa drugi dan meni mišići odjednom porasli, pa ja vas malo povučem, pa tako krećući se svi zajedno ka nečem dobrom, ka nečem uzvišenom, ka nečem boljem od naše pojedinačnosti, mi zrimo i bivamo bolji i sa sobom i sa drugima. I da sad samo tu povezanost i to zajedništvo prebacimo na sasvim drugu temu o kojoj smo razgovarali, a to je tema komšiluka i zajedništva u komšiluku i malih mesta. Vi ste odrasli u Aranđelovcu. Da, jedna stvar mi je interesantna, vrlo čudno, na nekim portalima gde sam tražila neke podatke, negde se kaže da ste rođeni u Beogradu, a negde u Aranđelovcu. Gde ste rođeni? U Beogradu sam rođena, da. Ali to je geografija, znate. Uopšte ne umanjuje značaj Aranđelovca, grada Aranđelovca za moje odrastanje. Sam otprilike imala 4 godine kad smo mi došli u Aranđelovac, da objasnim o čemu se radi. Dakle, otac i majka moje mame su dekretom bili prebačeni da budu učitelji u Aranđelovcu. I tata moj i mama, koji su živeli u Beogradu, su odlučili da u jednom trenutku dođu da žive u Aranđelovcu, da bi moju sestru i mene, a obe smo rođene u Beogradu, u Njeguševoj ulici 65, da nam omoguće detinjstvo kako su oni smatrali da treba da imamo i tako smo se mi našli u Aranđelovcu. Moj tata je tada imao veoma malo godina, on je nas dobio rano, postao je direktor prvo osnovne škole, pa nakon 2 godine je postao direktor gimnazije, predavao je književnost, zvao se Velizar Bošković, moj tata se upokojio pre 2 godine, to je najteži gubitak neba iznad glave koji sam ja doživela, ali smatram da je moj tata otišao u radosti, zaista bez bola, bez, kako da kažem, pokajan, oprane duše, radostan. On je jednostavno zaspao i prestao da diše. Znači, ako može da se poželi smrt, daj mi Bože da mi bude takva. Pritom, voljen i pun obožavanja prema svojim bližnjima. Znači, moj tata nikada nije počinio samo jedan greh, a to je
on nikada nije bio neradostan. Moj tata je bio radostan čovek. Pevao je, ceo život je pevao, pisao, radovao se sa svojim bližnjima, ali sa svima. Znate, on je bio činitelj. Onako umeo je da čini drugima. E, takav je bio i prema svojoj deci. Bio je izuzetno strog i direktor. Jer verujete da ja do kraja gimnazije nikada nisam obula najlon čarape, jer nije dozvoljavao. Nosila sam do kolenice i one debele grilonke, eventualno. Nismo nosili pantalone u školu, išli smo u keceljama i tako dalje. Ali Aranđelovac je nešto što, kako da vam kažem, je savršenstvo za malo dete. Prvo, u Aranđelovcu vas svi poznaju i vi sve poznajete. Žmurke se igraju po celom gradu. To je dovoljno mali grad, da, nemate nikakav problem ni sa saobraćajem, ni sa toga da će vam neko nepoznat nešto dati, kazati, da će vas ugroziti na bilo koji način. Ne. Jedino što je u Aranđelovcu moglo da vam se dogodi, to je da ogulite kolena kad padnete na, ne znam, ovome ili onome. Imala sam ispred zgrade u kojoj sam živela, dakle, nana i deda su živeli u kući, a mi smo živeli u zgradi, to je tad bilo jako moderno. Bilo je šumadijino igralište. Zamislite, igrati se na igralištu sportskog kluba Šumadija, to je velika milina bila, sve... Drugo, još nešto što do sad nisam kazala, a želim da kažem. U male gradove dolazi cirkus. To je nešto što ja neću zaboraviti. Cirkus je bilo prvo takvo zaprepašćenje. Se sećam prve cirkuske predstave koje sam gledala. Najviše sam se impresionirala sa ovim ljudima koji žongliraju, koji izvode neke veštine najneverovatnije. Strašno je bilo inspirativno to za mene kao malo dete. Drugo, u malom gradu vi možete, imate Ješovac u Aranđelovcu gde možete da se spuštate sankama dok ne poplavite. Znači, neverovatno kako u malim gradovima ne postoji ono vreme kad se doručkuje, ruča i večera. Jede se kad ste gladni. Kad svratite kod nekog u posetu, uberete posluženje sa drveta. Znači, jedna potpuno druga vrsta života. Ali to ne znači da se nećete naučiti lepim manirima. Naprotiv. Naprotiv. U Aranđelovcu sam naučila šta znači biti domaćin i domaćica. Ja se sećam moje nane koja je bosonoga po ledu, na bogojavljanje bosonoga, širila veš. Recimo, veš se suši u dvorištu, dok se onako okruti potpuno, pa ga oko drva. Pa ga onda donosimo gore, pa se to suši pored šporeta. To su stvari koje se ne zaboravljaju. I miriše. Takav miriše. Miriše i zašto se onaj vešplav stavljao u veš. Kako da vam kažem, to su neke stvari koje su epohalno bile važne za moje odrastanje. Ja sam tako naučila sve. Da držim preslicu, umem da predem vunu, umem da saštrikam, umem da saheklam, umem da vezem. Strašno je bilo važno. To. To su bile prestižne stvari u vreme kad sam ja odrastala. Šta umete da napravite svojim rukama što niko drugi ne ume? Haljine, čak i kad ste šili kod šnajderke, čak i tad, mada uglavnom mene su natrali da odmah naučim da šijem i da to što sašijem nosim. Čak i kad su se šile kod šnajderke, uvek su bile specijalnog kroja, da ne liče ni na jednu koja je bilo gde viđena. Što je potpuno drugačije u odnosu na sadašnji trenutak. Sad se brendovi nose. Sećam se da je moja razredna iz osnovne škole, Mirjana Nikolić, koja je predavala srpski od 5. do 8. nosila, imala je plavu kosu, to sam zapamtila, profesorke i nastavnice su se doterivale kad dolaze u školu. Pa kad je dan škole, a ona ima jednu punđu, a preko te plave, božanstvene kose koja sija, nosila je nec
boje kakve je ko, pa na njemu perlice šarene. Kako da vam kažem, ja sam do te mere bila impresionirana time, nije mi palo na pamet da priđem, da pipnem ili ovako nešto, ali impresioniran, i to je zapravo bio zadatak stila od tad, pa verovatno do kraja mog života. Kao i lakovane baletanke moje profesorke Zage Brdarski, koja je predavala engleski. Te lakovane baletanke ja nikad neću zaboraviti, i drugo, one su početak stila koji ću ja, mamini štirkani žiponi. Znate, ja sam dete iz 50-ih. Da, to se tada nosile su se. Nosile su se te podsuknje štirkane sa tim čipkama. To su sve zapravo početci stila koji ću napraviti. Stil nije nešto što možete da kupite na ulici. Stil je nešto što gradite celog života. Vodite računa o svojim ćerkama, o svojim unukama, jer upravo danas one počinju da se ugledaju na ono što im nudite. Ako im budete nudile Dolce & Gabbana, usta kao debrecine i veštačke grudi, pomislite šta će one jednog dana roditi. Izvinite, ovo sam morala da kažem, to je moja obaveza. Harmonija nije skrivena, izmišljena ili daleka. Harmonija, to su ljudi. Ne samo oni koji vredno rade kako bi napravili matični sok Aronije vrhunskog kvaliteta, već i vi koji u njemu uživate, poklanjajući nam svoje poverenje. Naši proizvodi namenjeni su svakome ko zna da briga o sebi nije jednokratna stvar ili prolazna novogodišnja odluka. Poslužit će vam kao porodični saveznik u osvajanju zdravlja. Proizvodi od organske Aronije Harmonija. Tara je naše more, jezera Perućac i Zaovine. Reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i dva bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina Bajna Bašta i Vila Drina Perućac. Jednostavno svetski. Protekt sistem Obrenovac. Privredno društvo specijalizovano za projektovanje, montažu, održavanje i distribuiranje sigurnosnih sistema. Tim je sastavljen od mladih i obrazovanih stručnjaka iz oblasti informacionih tehnologija, telekomunikacija i bezbednosti, koji se uz korišćenje najnovijih tehnologija konstantno usavršavaju kako bi uvek bili korak ispred konkurencije. Sistem usluga obuhvata ugradnju videonadzor sistema, analognih CCTV i IP sistema, monitoring objekata sa udaljenih lokacija putem interneta i mobilnih telefona, alarmni i protivprovalnih sistema, kontrola pristupa, perimetrijska zaštita, protivpožarni sistemi. Profesionalnim radom, poštovanjem rokova ugovorenih obaveza, opravdavamo ukazano poverenje. Protek sistem Obrenovac. Se vratimo opet na taj Aranđelovac i divnu priču koju ste mi rekli o komšinici Ruži i krop nama. Tetka Ruža. Da, ima ih dve, tri. Aha. Bila je prvo tetka Rada Mihalačka, od koje smo, ceo komšiluk je učio da se pravi slatko od belih trešanja. To su veštine koje se uče kad ste mali, iznese se šporet u dvorište, iznese se velika šerpa i pravi se slatko od belih trešanja od početka. I sve devojčice u okolini su bile tu. Da. Te trešnje beremo zajedno,
pa te trešnje peremo zajedno, pa se odvajaju peteljke, pa se vade koščice. To su sve stvari koje morate da naučite. Kao što, da biste napravili najfantastičnije krofne na svetu, morate da budete tamo gde je tetka Ruža. Tetka Ruža je bila majka, Kevarule smo je zvali, majka svoj deci iz tog, kad kažem komšiluk, to su 3, 4, 5 zgrada koje čine, a i ona ivična dvorišta, jer su i ovi preskakali i dolazili, mi smo se svi igrali u jednom dvorištu koje je imalo i voće i, kako da vam kažem, to je bio ozbiljan prostor. To jesu bile zgrade, ali su imale sve te elemente, dvorišta, zelenila, šporeta, sve to bilo tu. Sve najnormalnije, mi smo živeli svi zajedno. Kuće se nisu zaključavale nikada. Nikada, ni noću, niko nije zaključavao i to. Kad utrčim kod tetka Ruže i zgrabim prvo šta, ako sam gladna, masti, leba, krofnu, bilo šta zgrabim i izletim, ona me i ne pita što sam došla. Da. Jer ona zna zašto smo došli svi. I tako cela družina. Znate, i bila je tetka Hela, nju isto neću zaboraviti, po jednoj vrlo specijalnoj stvari. Tetka Hela je krpila najlon čarape i naučila me da to je vrlo precizno morate da radite to kad mašna krene. Vi uhvatite specijalnom iglom i onda jednu po jednu onu ubadate, izlačite i tako se stvara. Znate, tad, ja sam mala bila, to je 4-5 godina, to da imate tako preciznu ruku da to radite. Za tako male godine to je vrlo specifično. Tako je. Ali mene je to interesovalo iz nekog razloga. Drugo, ja sam nju volela. I onda sam volela da radim isto što i ona. Znate, nemojte mame da zaboravite nikada, da morate da budete pored svoje dece, da bi vaša deca polako počela da vole stvari koje vi volite. Vodite računa i o tome šta volite i koliko se trudite oko toga šta volite. Nije dovoljno samo voleti. Ljubav je jedan veliki trud i tako u svemu. Tako ljubav prema Bogu, tako ljubav prema deci, tako ljubav prema mužu, tako ljubav prema prijateljima, tako ljubav prema gradu, tako ljubav prema selu, tako ljubav prema svemu. Znate, mora da se radi svakoga dana, svakcija tog dana. I da uveče kad legnete, pre nego što se Bogu pomolite, što sam danas uradila, šta sam danas uradila? Znate, ova civilizacija nas je naučila da uživamo u blagodetima civilizacije. Da nam je toplo, da ne moramo da ustanemo u 4 ujutru da bismo ispekle hleb, naložile vatru i tako dalje. To sve ne moramo da radimo. A šta mi radimo u zamenu za to vreme koje treba da provedemo u aktivnom stanju duha, emocija i tako dalje? Mi spavamo. Prestanite da spavamo. Da. Prestanite, ljudi, da spavamo. To je dosadno. To je gubljenje vremena. Dovoljno je čoveku da, sad kažu 7 sati, meni treba manje. Da, uspem da se resetujem za prosto manje vremena, pritom sam zdrava, imam 68 godina i, kako da vam kažem, i dalje mogu konju rep da iščupam, što kaže naš narod. Radi se o tome da moramo se uposliti. A civilizacija nam je olakšala sve. Sve, vi u stvari... I u tom sad prostoru praznom treba pronaći novi angažman. Da li je to učenje ljubavi i davanje ljubavi? Sigurno učenje ljubavi dalje. Drugo, fizička aktivnost. Znate, ne možemo samo sedeti. Ne valja da se sedi. To nije dobro za naše telo, nije dobro za naš um, nije dobro za naša osjećanja. Znate, to sam videla, ja sam bila zatvorena, ja sam 65+, i bila sam zatvorena za vreme korone, ono kad nam nisu dozvoljavali, nisam smela da odem ni đubre da prospem, jer su me čekali. Ja nisam poslušna osoba, naprotiv.
ja sam bundžija, takva sam uvek bila i platila sam punu cenu, jel da, za tu pobunu, jel? Čekali su me. Nisam se makla iz kuće, sem od 4 do 6:30, kad sam mogla da idem u kupovinu. U ranu zoru. Da. Niko mi nije dolazio, prosto nije. Tako je bilo. Toliko sam bila ljuta da sam minimum D vitamina koji imamo u krvi je 75 internacionalnih jedinica, a najviše što treba da imamo, drage moje, naročito se obraćam ženama, je 250 internacionalnih jedinica. Ja sam imala 29. Znači, u tragovima D vitamin. Uzmite svoj život u svoje ruke. Mora se hodati. Moraju se izvoditi sada vežbe. Ranije smo morali da trčimo da bismo obavljali sve što treba na velikom prostoru, sve što treba da se uradi oko svoga domaćinstva. Nemojte zaboraviti da su, moja nana je bila učiteljica, da je, mislim, čudo od stvari morala da uradi kao i mama. Čudo od stvari. Zamislite, biti učiteljica kao moja nana u selu Vukosavci ili u selu Slepče, gde vam je s kraja na kraj, a kod svakog deteta morate otići da biste se videli s roditeljima, porazgovarali o tom detetu šta treba da uradi. Tako su učitelji i učiteljice živeli. Prosto brinuli o 30 dece koje ima, date su mu na staranje. Jel? Sve ovo sad se promenilo. Drugčije je, ne znam, tipkaju deca, kaže nastava online. Ja sam strahovito protiv toga. Izgubit ćemo čovečnost, osnovnu stvar, socijalizacija, a to se ranije zvalo čovečnost, da uzmeš, da znaš, da zagrliš, da zaštitiš slabijeg, da, kako da kažem, da se trudiš, da živiš u zajednici i onda kad ti neko ne prija, da naučiš, aha, kako, to su veštine koje su bitne. A da li ćeš moći da rešavaš od 7 godina jednačinu sa dve nepoznate, to je sve jedno. To ćeš naučiti ako te bude interesovalo kasnije. Znate, mi odmah ubacujemo neke... To je greška. Ovo je zapadna civilizacija. To je greška zapadne civilizacije koju činimo mi sami, pripadnici gorštačkih naroda. A mi jesmo gorštački narod. Znate, mislim da našu decu prestali smo da učimo da misle. Da misle, da se raduju otkriću života. Zato što ih zatrpavamo budalaštinama i osnovna stvar koja je greška. Ne može se doći do znanja tipkom na jedan onaj taster. To nije znanje. To je informacija. Znanje je nešto mnogo dublje. Mnogo ozbiljnije. A i ono nadima. Nadima ljubav. Ljubav ne. Ljubav gradi. Ono što moramo da naučimo, to je ljubav i vera u Boga živoga. Vera u Boga živoga. Tek tada sam, kako da kažem, saznala život. Znate, ja moguće da govorim sasvim stilizovano. Ja Boga sada vidim svakoga dana. Svakoga dana. U čoveku koga sretnem, u dečijoj ljubavi, u osmehu nekog potpuno nepoznatog. Ali to jeste Bog. I ja to znam i vidim i osjećam celim svojim bićem. Ne znam, možda to ne dobiju svi. To je isto talenat. Mora čovek da otvori vrata svoga srca da bi mogao to da osjeća. Da. Ima ljudi koji se skriju, kojima je teško, koji... Sve razumem. I strašno volim kad... A i tu blagodat dobijem povremeno. Znate, zagrljaj. Zagrljaj je utešan.
I to sam videla. To... Nedavno sam srela jednu gospođu koju uopšte ne poznajem i tako, koja mi je prišla, zagrlila me i ja sam se obradovala jako. A ona kaže, ja vam sada vraćam zagrljaj. Od pre 20 godina ja sam plakala na pijaci, a vi ste mi prišli i zagrlili ste me i poljubili. Ja se toga ne sećam. Ali, to je takva radost. Odjednom. Nego, pa to je Gospod, moj milostivi, koji se i meni ovako grešno i bezobrazno i povremeno javi. Eto, u tim divnim doživljajima, i to su stanja uzvišenosti. Kad se prevazilazi sve, kad se prevazilazi i ovo trošno telo, i kad sve prestaje da bude važno, odjednom vam se duša ozari i vi vidite kako se odlepljujete od prašine i od... Jel, stvarno da nema vere, ova bi zemlja bila prašina. A ovako i blato. A ovako je nešto uzvišeno i divno. I davanje ljubavi i primanje ljubavi, ono što je najvažnije. I da vas pitam, još jedna me stvar interesuje, odnosno jedna vaša priča. Rekli ste više puta da ste u životu mnogo plakali, što javno, što tajno, više tajno nego javno. I javno. I javno. Da, nemam ja, znate, recimo, eto, tu vrstu zatvorenosti nemam. Da. Ja smatram da, jer mi Gospod dao talenat za glumu, za to da umem da uđem u drugo biće svojom dušom. Znači, šta sam ja? Samo provodnik za to. Moj dar služi tome da nekome od nekog pametnog i dobrog, jel, uzvišenog i svečanog, mislim na pisce i na njihova dela, kroz mene prođe sve to i upućeno je nekom čoveku kome to u životu nešto znači. Znači, oko toga imam da se trudim. Tome ja služim na ovom svetu. Zašto bi me Gospod inače pozvao? I dao taj talenat. A te suze koje su godinama se lile iz raznih razloga, da li zrelošću, iskustvom, suze prestanu da budu tako česte ili suze su i dalje tu i da li su uopšte suze okej? Jer nekako nam ukazuju na to da treba suze kriti. Ja ne mislim da treba suze kriti. Ja mislim da pokajanje kroz suze je, kako da vam kažem, stvarno spira otrove iz naše duše. Ja suze volim. Razne vrste suza postoje, ali suze pokajanja su mi neophodne i oko njih se trudim. To nije puko, kako da kažem, tečenje iz suznih ovih kanala, nego da, pokajanje. Te suze su mi... Suze sažaljenja razumem, da. Suze tuge su najteže. Suze tuge su najteže. Suze radosti su kratkotrajne. Zamislite, jeste primetili kako od radosti zapravo najkraće plačete? Da, to je samo trenutak. Tako je. To je samo trenutak. A onda one presuše i pretvore se u nešto druge. A suze pokajanja moraju da teku neprekidno. Suštinski. Suštinski, da biste oprali sve grehe svoje i svojih bližnjih, jer uvek učestvujete i u grehu bližnjeg svoga. Uvek. To ja sebi ponavljam sad glasno. One moraju da teku stalno. Nije lako doći do tih suza, nije lako doći. Znate, morate da se pokajete prvo. Morate da se zastidite.
i da se vratimo sad na osmeh, da i suza se vratimo na osmeh. Šta je to? Kako zadržati osmeh? Kako zadržati energiju? Kako zadržati radost? I koja je to recept ili poruka za to? Kako da kažem, zaista smatram da je najveći greh koji čovek počini taj da ne bude radostan. Svako jutro kad se probudi, da prvo Bogu zahvali što se probudio. A onda sa osmehom i sa... Ta energija dolazi od radosti postojanja svih onih koje srećete vi. Čak ne morate da ih viđate na dnevnom nivou, ali ih srećete u svom srcu stalno, moleći se za njih. To je... Radost je ogromna. Radost, kako da kažem, te male pobede od po jednog mikromilimetra pobede nad svojom lenjošću, nad, kako da kažem, aljkavošću duševnom. To su najveće pobede. Ozbiljne pobede koje, ako činite svakoga dana, pa kako da kažem, ne znam, ljudi bi svetleli. Svetleli bi da svakog dana zahvale Bogu na toj radosti i kad bi negovali tu radost. Ta radost može da dolazi, ja ne znam, meni je to Bog dao, pa nije štedeo, na tome nije štedeo. Na tome i na zdravlju, valjda sam zato i zdrava. Ovako, nenormalno. Ali to jeste, kažu mi ovi moji prijatelji koji me veoma vole, to je deo tvoje gluposti. Istina je. Znate, ovaj život, sve muke nekako prođoše mimo mene i kad su me udarale jako, ja se malo ovako tresem i idem dalje. I pevajte ljudi. To je starac Tadej govorio, pevaj sestro, pevaj, vidjet ćeš koliko će ti biti lepo. I istina je, ako zapevate, prosto sami od sebe, pevajte, bit će vam bolje. Molitva. Molitva se peva. Pevajte molitve. Čak i kad idem ulicom, ne mogu pevam, sramota me, misli će stvarno svetiti da sam poludela, što jesam, ali to nek malo i sakrijem. A unutra, u duši, kad govorite molitvu Hristovu, koja je neprekidna, i kad nešto drugo radite... To možete sebi da date. Ma posle 15 minuta prestaje da vas boli bilo šta. A kad muljate one glupe misli o ovome, o onome što vas uopšte ne interesuje i na što ne možete da utičete, jel, nepotrebno je i potpuno je izvan, veš, onda se zapraljate, onda... ubada me ispod rebara, boli me ovde, imam stres ovde, lumbalni deo me boli. To sve vas boli od ludih misli, budalaština, koje nam serviraju sa svih strana s polja. To ne ide iz dobra. To ne ide iz radosti. To ne ide iz... To ide iz nekih sitnih, malih potreban zlih ljudi. Onih koji ne žele dobro čovečanstvu i koji vas i mene doživljavaju kao protivnike. Nismo mi ničiji protivnici. Zato, da, ali ne može se na zlo odgovarati zlim, nego radošću. Znate kako divno možete da pacifikujete svakoga, čak i divlju zver. I to sam videla. Čak divlju zver. Kad je u duši svojoj, suštinski, volite. I kad je se ne plašite. Strah izaziva najgore u nama. Ne dajte. Samo volite. I zmiju. Kad se smirite, kad je se upodobite na Gospoda, mimoići će vas. I mečka okrenut će se, i vuk, i svi okrenut će se i otići kad se ne bojite. Nemojte da se bojite. Dragi moji, poslušajte sve ovo što ste upravo čuli.
I učinite tako. Volite, radujte se, nemojte se plašiti. Nadam se da se gledamo i dalje i da uživate sa nama. Mi uživamo jako.